Dobrodošli nazad. Gorska služba spasavanja prima nove članove u čitavoj Srbiji. O tome u nastavku pričamo sa Urošom Spiljanićem koji je sa mnom u studiju i ko će nam reći detalje o čemu se radi. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Eto, Gorska služba prima nove članove. Šta to zapravo znači? Da nedostaju, da svake godine primate nove članove? Koliko na nivou Srbije, koliko bi moglo da dobije Niš? Jeste, otvoren je novi konkurs za članove Gorske službe spasavanja. To je nešto što mi radimo svake godine u ovom nekom periodu. Otvoren je konkurs za nekih 50-ak novih članova na nivou cele Srbije. Samim tim, ti članovi će biti raspoređeni po stanicama koje pokriva Gorska služba spasavanja. Dobro. Kad, ko sada može da se prijavi? Do kada i ko sve može da bude spasilac? Prijave traju do 11. avgusta. Može da se prijavi svako na našem sajtu. Nakon 11. avgusta ćemo mi interno pregledati sve prijave, napraviti prvu neku selekciju gde će svi kandidati koji su, da kažem, podobni za kurs u ovom trenutku biti pozvani na drugi krug koji se održava tokom septembra, tokom dva vikenda na teritorijama 6 gradova u Srbiji, gde će se raditi uvodno testiranje koje se sastoji od fizičke provere, razgovora sa samim kandidatima, nekog malog testa, što se tiče kako ljudi razmišljaju, kako se snalaze kada su pod stresom, kada su umorni, pošto se to radi odmah nakon fizičkih vežbi. To je zapravo neka psihička provera, otprilike. Pa i fizička i delom psihička, da. Tako da nakon toga mi dobijamo uvid u to kakvi su se kandidati prijavili i ko sve može da pređe u sledeći krug, što je sam kurs. Je li postoje neki posebni uslovi da neko ima određen broj godina ili nešto oko zdravstvenog stanja? Šta podrazumeva konkurs? Pa nemamo neke posebne uslove, sem da kandidati moraju da donesu izveštaj sportskog lekara da su zdravi. S jedne strane, pošto će pretrpiti dosta fizičkog napora tokom samog kursa, to je sa jedne strane, i sa druge strane, generalno ne primamo članove starije od 40 godina. A mlađe od 18? To samo onako su izuzeci. Dešavalo se, nije da nije, ali u većini slučajeva su punoletni članovi. Ono što me interesuje, je li se prijave nekad žene? Da, prijavljaju se, imamo sve više i više žena u službi. Dobro, a nakon ta dva vikenda, šta onda sledi, koliko njima traje kurs? Kurs je podeljen na produžene vikende, četvrtak uveče do nedelje uveče. Imaju 4 takva vikenda tokom 2024. godine, koji su podeljeni na oktobar i novembar. I onda imaju još jedno vežbalište koje se održava tokom drugog kvartala 2025. Gde su uopšte ta vežbališta? Idu na neke planine? Da, sva vežbališta se održavaju na planinama. Generalno, od kursa do kursa se to delimično menja. Obično su to planine kao što je Stara planina, Kopaonik, jedan vikend je obično na Avali, Divčibare, Zlatibor. Verujem da se napravi neka određena situacija, demonstrira zapravo, pa onda oni idu u potragu. Tako otprilike izgleda to? Jeste, u suštini tokom kursa na tim vežbalištima, ono što mi se trudimo da uradimo sa samim kandidatima jeste da ih dovedemo do nekog njihovog, da kažem, maksimuma, limita, da vidimo kako će reagovati u nekim stvarno stresnim situacijama. Tako da tokom tih produženih vikenda kandidati ne spavaju puno, dosta rade, uvežbavaju tehnike spasavanja, tehnike pružanja prve pomoći i tehnike pretraga terena. Zapravo nije lako. Pa, to volimo tako da nama jeste lako, ali zapravo nije. Nikovi ste navikli. Tako je. Dobro, kažete mi, kad prođu te kurseve, je li oni postaju odmah spasioci ili postoje neki uslovi pod kojima rade u određenom vremenskom periodu? Ne, oni još uvijek ne postaju punopravni spasioci, oni postaju tečajci. To su tokom prve godine, sve dok ne overe licencu prvi put. Tokom te prve godine se oni posmatraju kao spasioci na obuci. Mi ih forsiramo da što više oni rade, ali uvek rade pod nadzorom starijih spasilaca koji znaju šta oni treba da urade, koju
prvu pomoć mogu da pruže i šta već treba da urade. Je li ima možda neki podatak koliko se godišnje prijave ljudi? Jer je to zapravo sve na dobrovoljnoj bazi, je li tako, volonterski je rad? Sve zavisi od godine do godine. Tipa, na primjer, ja mislim da kad su bile one poplave u Obrenovcu, to smo te godine imali preko 300 kandidata, možda čak i više, što je bilo onako, da kažem, rekord. Ali neki prosek je 150-200, sve zavisi. Koliko trenutno ima Niška stanica? Niška stanica trenutno, zvanično, imamo oko 50-ak članova, s tim da aktivnih spasilaca kojima obaveze dozvoljavaju da mogu da budu non-stop na terenu kad god je potrebno, broj je oko nekih 20 do 25. I to pokriva koji reon sve? Mi, da kažemo ovako zvanično, pokrivamo reon južno od Retnja. Retanje, da kažem, na granici između nekoliko stanica. Mi pokrivamo Staru planinu, Suvu planinu i jug Srbije. Dobro, je li dovoljno tih 50 spasilaca? Pa za sad se snalazimo. Snalazite se, dobro. Eto, recite mi sad u proteklom periodu, od početka ove godine, koliko je, jako imate uopšte podatak, koliko je intervencija bilo, je li bilo mnogo, nije i gde najčešće? Tokom ove godine nismo imali previše nekih intervencija. To su bile obično neka gubljenja, male, blage neke pretrage za planinarima koji su se zagubili su u šumi, ostali su tokom noći u šumi pa ne mogu da se snađu, uspaničili su se, eventualno neka manja povreda. Tako da, hvala Bogu, ove godine stvarno nismo imali previše takvog posla. Ono što je možda važno da građani znaju jeste da vi ne tražite ljude po gradu, nego uglavnom u takvim sredinama. Jeste, često dolazi do zabune kada nas ljudi pozovu, kažu da se neko izgubio na ivici grada, u gradu, u selu. I onda uvek, da kažem, možda blago neprijatna situacija kada treba da im objašnjavamo da ne možemo da izađemo na teren da im pomognemo, iako stvarno to želimo, ali nažalost nemamo dovoljno resursa u ljudstvu pre svega da možemo da pokrijemo sve takve situacije. Kažite mi, šta je ono što je najvažnije kad neko krene put planine, bilo da je obeležen teren, neobeležen teren, da prosto nekom kaže možda da je krenuo i šta je još važno da bi bio bezbedan na tom mestu? Pa pre svega bi bilo bitno da ne ide tamo gde je neobeleženo, naročito za neiskusne ili rekreativne planinare. Druga stvar, da kaže nekome gde ide, kakav mu je neki raspored planinarenja koje on planira. Naravno, tu uvek postoji neko kašnjenje ili stizanje ranije, tako da treba da se ima obzira za takve neke situacije, ali treba čovjek da zna otprilike kada planira da stigne na neko odredište. Sa druge strane, da ponese telefon, eventualno rezervnu bateriju, to jest eksternu bateriju, da može da dopuni telefon, da ne dođemo u situaciju da nas neko zove i kaže imam još 2% baterije i onda je onako panika da se dobije što više informacija u što kraćem vremenskom roku da bismo mogli da ga pronađemo. Naravno, adekvatna obuća, odeća. To je uglavnom problem. Pa jeste, zato što ljudi olako shvataju planinu. Naše planine na prvi pogled deluju dosta pitomo i lagano, sve dok ne nastane neki problem. Ali ono što je najbitnije jeste da bude adekvatna obuća. Ne možemo u ravnim patikama, u patikama za trčanje, daleko bilo, u papučama, da odemo na planinu. Naročito, na primjer, što se tiče Niša, Suva planina ima dosta kamenja, dosta ivica, tako da je onako baš poželjna, kvalitetna obuća. A koji teren je možda onako najteži i za vas, i za pretragu, i za planinare? Je li to Stara Suva planina, Stara planina? Sve zavisi. Svaka planina ima neke svoje specifičnosti. Stara planina je ogromna, pre svega, jako je divlja, tako da tamo ima dosta šuma, terena koji nije, ne mogu da kažem, istražen, ali nije obeležen, nije pregledan, tako da gubljenje na Staroj planini je izuzetno ozbiljno gubljenje i ozbiljna akcija pretrage. Suva planina, sa druge strane, je dosta pregledna. Relativno su blizu naseljena mesta, tako da je gubljenje na Suvoj planini relativno teže, ali sa druge strane, tu sad, naročito u ovom nekom periodu, ima dosta šiblja, ljudi su tu u opasnosti da dehidriraju jer nema hlada toliko, nema vode i ima dosta stena, tako da je opasna sa druge neke strane. Jel ste imali iskustvo da roditelji povedu decu pa se izgube? To je možda još stresnija situacija. Jeste, imali smo više puta takve situacije da neko ode da se prošeta sa decom,
onda majka zove uspaničeno zato što se nisu vratili. Tako da, onako, to su, da kažem, rizične operacije kada moramo da reagujemo u što kraćem vremenskom roku i da pronađemo izgubljene ili da ih barem navedemo na neki put. Koliko brzo stignete da reagujete? Jel se kreće odmah ili se radi neka procena situacije? Uvek se radi procena situacije, ali tokom same procene situacije ekipa koja može da izađe na teren je u toku pripreme. Tako da radimo više stvari u paraleli, pošto na nivou samih stanica i GSS-a Srbije postoje ljudi koji vode tu neku logistiku, planiranje akcija. To su obično stariji spasioci, iskusniji spasioci, dok drugi neki spasioci se spremaju da odlaze na sam teren. Šta je važno da vam ljudi kažu kad vas pozovu i na koji broj uopšte mogu da dobiju Nišku gorsku službu? Verujem da sve to ima na sajtu. Jeste, na sajtu se nalaze svi naši brojevi telefona koji upućuju na centralu, zatim centrala to raspoređuje po stanicama. Ono što je najbitnije jeste da nam kažu ime, prezime, fizičku spremu, gde se nalaze, šta imaju kod sebe, šta je neki poslednji, da kažem, nešto poslednje poznato što su videli, što može da nam ukaže na to gde se oni nalaze, u kom pravcu su krenuli, te neke stvari. To je najbitnije. Jeste uspeli nekad da ih navedete na pravi put preko telefona? Više puta. Da, da. Dešavalo se često da imamo tokom vikenda i 10, da nazovemo akcija, gde od toga svih 10 ili 9 rešeno preko telefona. Tu je verovatno kod čoveka zavlada panika i da je to najveći problem. Jeste, jeste. Ljudi se izgube malo i onda, da li je to u našoj prirodi ili kako već, mislim, polazimo od samog sebe, ne želimo da se vratimo nazad. Iako znamo da se vratimo nazad, nego želimo da nastavimo napred i kao, snaći ću se ja, naći ću put. I onda tu nastane problem kada dođu do nekog ćorsokaka, odakle ne mogu tek tako ni da se vrate, ni da idu. Imali smo situaciju pre par godina, čovek je otišao sa sinom, mislim su bili samo njih dvojica, ako se dobro sećam, u Sićevu su planinarili, što je relativno ok teren, pregledan, ima staza, skrenuli su sa staze i došli su do Litice. I kad su se našli na Litici, nisu mogli da idu ni napred, ni nazad više. Onda smo morali da odemo po njih, da im pomognemo oko samog izvlačenja. Koliko ste vi već dugo u gorskoj službi? Ja sam od 2012. A je li postoje neko iskustvo koje vam je bilo možda najinteresantnije i neko koje je bilo najteže? Pa sve zavisi. Sve zavisi što se tiče toga. U različitim periodima mog boravka u Gorskoj službi spasavanja i delovanje u Gorskoj službi spasavanja, različite akcije su se različito doživljavale. Nekad su neke akcije meni tada u tom trenutku bile wow, bile su super, naročito kad sam tek ušao u Gorsku službu, jer se potrefilo da smo bili na retnju tokom Oluje, da je mora da se obustavi uspon, da smo pomagali ljudima. Dok, na primjer, danas možda kada bismo to radili, to bi bilo ono kao, ok. Ništa strašno. Da, normalan dan na poslu, tada je to bilo baš doživljaj. Dobro, znači i ovim novim članovima će biti vjerovatno tako. Da, bit će njima interesantno, to je sigurno. Dobro, eto, s obzirom da si u ovoj priči već 12 godina, zbog čega da ljudi postanu spasioci? Šta bi im ti rekao? Pa to je pre svega jedan humani poziv. To je s jedne strane. Sa druge strane, upoznaće jako dobre ljude, jako veliki broj ljudi iz cele Srbije, iz različitih profesija. Ne postoji lepši osjećaj nego kada smo mi na planini i pomognemo zapravo stvarno nekom. Jer svi ljudi koji se prijavljaju za Gorsku službu spasavanja vole prirodu pre svega. Da li je to boravak na skijalištima, da li je to boravak u pećinama, šumama, na stenama, to je nešto što mi stvarno volimo, gde stvarno provodimo vreme. Još ako ukombinujemo sa tim mogućnost da nekom pomognemo u nevolji i da se neko osloni na nas, sam osjećaj svega toga je nezamenljiv. Je li vam teže zimi ili leti? Sve zavisi. Neko voli više leto, neko zimu, tako da. Dobro, još jednom da pozovemo članove da dođu. Jeste, mogu da se prijave preko našeg sajta, popune formular i dočekuju naš poziv. Hvala puno na ovom gostovanju i informacijama. Hvala na tome što ste me pozvali.
Eto, čuli ste, dakle, negde do početka avgusta možete da se prijavite, ima još vremena i da postanete spasilac Gorske službe spasavanja. Idemo na jednu kratku pauzu i nastavljamo dalje.